U najtoplijem delu dana danas do 15 stepeni, a prema izvadima vremena do 12. novembra u većem delu Srbije pretežno sunčano sa temperaturom malo iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Na zapadu i jugozapadu Srbije očekuje se postepeno na oblačenje, tokom noći prvo u zapadnim i jugozapadnim, a zatim i u ostalim krajevima na oblačenje mestimično sa kišom. U petak oblačno, ponovo će duvati pojačan vetar, a za vikend i sledeće sedmice očekuje se da će biti pretežno oblačno i hladnije, povremeno će padati kiša, a na visokim planinama iznad 1500 metara očekuje se i sneg. I vetar će nastaviti da duva, mada ne tako jako kao do srede. Prvi sneg prema najavama meteorologa u nižim predelima možemo da očekujemo tek za dve nedelje. Za sada nema nekog velikog zahlađenja i zime. Tek tamo u trećoj dekadi novembra stiže nam ozbiljnije zahlađenje, kada se očekuje da će temperatura biti niža i za 15 stepeni. Kako novembar bude odmicao, tako će i temperature biti niže, pa tako već od 20. novembra možemo očekivati prvi sneg u nižim predelima, prognozira Nedeljko Todorović, meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Usled očekivane biometeorološke situacije, osobama sa cerebrovaskularnim i respiratornim tegobama se i dalje savjetuje oprez. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolja, bolovi u mišićima i promenljivo raspoloženje. Neophodno je povećanje opreznosti svih učesnika u saobraćaju.